ja sam prosto iznenađena i idejom i koliko su se odazvali i puno nam znači. Znači baš mi puno znači i valjda ćemo da uspemo da dođemo do tog leka, da sakupimo taj novac i da dođemo do tog leka. Bar da mu sačuvamo život, ako ništa drugo, znači ako ustane ono, ustane, ako ne, ali bar da mu sačuvamo život. To je moja želja. Lek se zove Ataluren i košta 400.000 eura. Mi smo pre 4 godine znači, podneli preko RFZO-a, međutim, ništa od toga, zato što da su odmah odobrili, bila bi druga priča, dečaci su bili na nogama, jer problem je, kod nas je u stvari problem, da samo dečaci mogu da ga prime koji su na nogu. E, to je znači ono glavni problem. E sad, mi se nadamo i da ćemo sakupimo taj novac, ali ne samo da mu znači, sačuvamo noge, nego uopšte znači, sve mišiće. Jer bolest se, nažalost, ne zaustavlja ako samo uzme hod, nego, nažalost, sve mišiće. E, srce je mišić, što je najbitnije. Zbog toga i kažem da je najbitnije da mu sačuvamo život. To je znači, najbitnije da se sakupi što pre. Da su na listu podaci i budi human, i pokreni život, i to se nekako sakuplja. Ja se nadam da će narod da uspe, znači oni imaju još dva drugara koji su sa istom dijagnozom, jer to je duševna mišićna distrofija, ali nocije tipa, u stvari besmislena mutacija. To je znači, jer kad kažemo, znači ono, duševna mišićna distrofija ima ih mnogo podvrsta, znači baš u te mutacije. I samo, znači, njim odgovara taj Ataluren, koji je stvarno mnogo skupo.